Sada ćemo i da proverimo kakva je trenutna situacija u Americi. Na Skype liniji Jelena Vujičić. Dobro jutro. Vujičić. Dobro, kako ste? Dobro jutro, mi smo odlično. Kako ste vi? Dobro, dobro sam. Hvala na pitanju. Jelena, kakva je situacija trenutno u Vašingtonu? Trenutno u Vašingtonu se situacija malo smirila nakon burnog dana u sredu. Većina ljudi koji su učestvovali u samim demonstracijama je identifikovana, tako da se, još se ne znaju mere koje će biti preduzete protiv njih, ali se očekuje da će, da će oni biti uhapšeni. Jedna jako interesantna činjenica je da ljudi koji su identifikovani na ovim protestima su izgubili poslove u svojim kompanijama. Takođe, dosta ljudi koji su identifikovani, ljudima koji su identifikovani je zabranjeno korištenje avionskog prevoza. Tako da, da bi mogli da, da budu verovatno uhapšeni u daljem periodu, ali se još ne zna koje će mere biti se preduzete protiv ljudi koji su identifikovani, koji su upali u sam Capitol Hill u sredu. Vanredna situacija produžena je do 21. je li tako? Jeste, od 21. 20. januara bi trebao Joe Biden da bude inaugurisan, ali se i dalje ne zna da li će biti veliki događaj. Verovatno neće biti velika proslava i ceremonija kao što je bilo do sada i zbog koronavirusa, a i zbog ovih protesta, zato što građani strahuju da će biti nemiri 20. januara u Vašingtonu. Četiri žrtve, da li ima nekih novih informacija, da li je za sada četiri? Da, za sada su četiri žrtve. Žena jedna je upucana u samom Capitol Hillu kada se pela kroz polomljen prozor da uđe u Capitol Hill, tako da to je jedna zanimljiva informacija. Tu sada dolazi i do osuda. Osuđuje se policija da nije bila dovoljno pripremljena i spremna. Jeste, osuđuje se policija. Bilo je jako malo policije na licu mesta. Tek nakon demonstracija su guverneri država Maryland i Virginije ponudili svoju pomoć i da dođe veći broj policije, ali se osuđuje sama pripravnost policije na ovakav događaj. Da li se oglasio Donald Trump? Osuđen je da je on na društvenim mrežama, čak su mu, čini mi se, i Twitter nalog i Facebook nalog bili ukinuti na 24 časa. Jeste, njegove društvene mreže su bile ukinute 24 časa, on se oglasio i on je sam potvrdio da je sam Kongres u stvari potvrdio pobedu Johna Bidena i rekao je da će on podržati nesmetanu tranziciju vlasti Johna Bidena. Da će mirnim putem u stvari prihvatiti, je li tako? Da će prihvatiti svoj poraz. Hvala ti, Jelena. Puno čujemo se u najskorije vreme sa najnovijim informacijama. Hvala ti. Vama, prijetno. Prijatno, doviđenja. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje naš jutarnji program. Sa mnom u studiju ovoga jutra je profesor dr. Momčilo Matić. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na poziv. Evo, ovo je sad neka najaktualnija tema, ova situacija koja se dešava u Americi, ali ono što je definitivno obeležilo 2020. godinu je upravo priča o imunitetu i o našem imunom sistemu, pa vi ste tu sada da nam kažete kako mi da podignemo naš imunni sistem i šta je to u stvari imunitet? Pa zapravo tako, imunni sistem je nešto od najvažnijih sistema, da kažem, u našem telu i imunni sistem nas brani od svih neprijateljskih snaga koja ulaze s polja, a isto tako i od onih poremećaja koji se nalaze unutar naših ćelija i unutar našeg organizma. Dakle, imunni sistem je važan, ključan i bez tog sistema ne bi mogli da funkcionišemo, a u krajnjem slučaju kada bi on pao na izuzetno nizak nivo, bilo bi ugrožena i naš život bi bio ugrožen. Dakle, imunni sistem treba držati u normalnom stanju, znači ne ni da bude prejako aktivan, ali isto tako da ne bude ni slab. Šta to znači prejako aktivan? Pa znači, ako prejak imunni sistem može dovesti do autoimunih poremećaja, gde će naša antitela i naše ti delovi imunog sistema delovati na naše ćelije i mogu izazvati udare takvog tipa da možemo i da izgubimo život. Znači, to su takozvane te citokinske oluje, gde se uključuju citokini koji vezuju te imune ćelije i koji praktično mogu da izazovu prozapaljenska oboljenja, zapravo
brzopanenske procese i u tim jakim udarama, jakom odgovoru imunog sistema može doći, da kažem, do tih autoimunizacija, posebno kod mladih ljudi gde je taj imunni odgovor izuzetno jak. Dakle, imunni sistem treba da bude normalan, znači da bude dobar, ali ne preterano da odgovara na određene izazove kojima je izložen. Šta od hrane može da drži naš imunni sistem pod kontrolom? Pa od hrane šta bi trebalo uzimati, ono što je najčešće i u toku cele godine, ne samo kada imamo neke infekcije ili virusne, bakterijske, bilo koje druge, da uzimamo voću u prvom redu, preferiram lično istraživanja koja govore da je najbolje uzimati borovnicu šumsku, kupinu šumsku. Vraćamo se odmah, imamo mali tehničkih problema, pogledat ćemo prilog pa se vraćamo nazad razgovor. Vreme božićnih praznika je vreme praštanja, samilosti i čovečnosti. Ove osobine najbolje se prikazuju činom davanja bez mogućnosti uzvraćanja. Razgovarali smo sa Draganom Todorović, koja je vaspitač u svratištu u Krvskoj na Zvezdari. Pa tradicionalno već od početka decembra u svratištima, pošto imamo i svratište na Novom Beogradu, je povećan broj dece, korisnika, samim tim zbog praznika, nove godine, pa tako i za Božić. Evo, deca su već počela da pristižu. Očekujemo i građani da dođu opet sa nekim paketićima, mislim da čak u 12 imamo neku posetu, tako da je do polovine januara to aktuelno, da kažemo, i dosta onako povećan broj dece i donacija. Uvek nam je potrebna, to stalno govorimo, polovna garderoba, zato što se deca kod nas kupaju, znači održavaju ličnu higijenu, hrana, slatkiši, grickalice, voće, sredstva za higijenu, kućna hemija, sredstva za rad sa decom, za radionice, znači bukvalno sve. Mole se i ove godine svi građani da preostalu hranu ne čuvaju danima i onda bace, već odvoje za decu i odrasle u svratištima. Apsolutno da, i ja moram da kažem da naši sugrađani zovu i dolaze, znači od polovine decembra sigurno, donose paketiće, donose hranu, donose slatkiše, voće, velike količine svega, tako da očekujem da će biti i danas slično. Od juna meseca je malo drugačije, naši sugrađani donose garderobu tokom cele godine, to moram kažem, zapravo sigurno jedno desetak ljudi dnevno u proseku, tako da sa tim najčešće nemamo problema, a i ako nam nečega nestane, mi prosto stavimo apel na društvenim mrežama i ljudi se zapravo odazovu. Mada, moram da kažem da u toku leta je manji, naravno, manji odziv, ali sve slatkiše, sve što uspemo da prikupimo sada, u decembru i januaru, mi to sačuvamo, pa onda... Nastavljamo razgovor sa profesorom dr. Momčilom Matićem. Dakle, ostali smo dužni da kažemo šta je to od hrane što drži naš imunni sistem pod kontrolom. Pa evo, kao što smo napomenuli, ako smo se dobro čuli, znači, borovnica šumska, ona čisti organizam od teških metala, praktično čisti krvne sudove, jača imunni sistem, podiže nivo limfocita i deluje generalno na jačanje imuniteta, na odbranu našeg organizma. Sljedeće što je nar. Nar je izuzetno važan zato što pokreće određene interferone, to su opet delove i citokina koje smo spomenuli, koji se bore protiv virusa. Oni su isključivo i zaduženi da u bori protiv virusa. Praktično oni staju između membrane ćelije i ulaska virusa i time sprečavaju prodor virusa u ćeliju. Dakle, nar je izvanredan i treba ga koristiti. Pored toga možemo koristiti povrće, kao što je šargarepa u ovo vreme, cvekla takođe. Barena ili sirova? Pa najbolje sveže, najbolje sveža. Zatim beli luk, koji je i uvek tu na stolu trebao bi biti. Izvanredan je i on zapravo deluje odlično i kao antibiotik i kao i protiv virusa i bakterija i svega ostalog. Dakle, beli luk obavezno 1 do 2 čena dnevno, osim u onim slučajima ako neko uzima previše nekih lekova, ne previše, nego normalno uzima parvarine, pa onda recimo antihistaminske lekove ili neke lekove protiv zgušavanja krvi, jer on ima sličnu ulogu. Dakle, u tom slučaju trebalo bi se smanjiti doza, ali 1 do 2 čena dnevno neće smetati. Dakle, beli luk odličan, crni luk također, brokoli koji je odličan, isto ima u sebi neki sulforafan, substancu koja deluje protiv zapaljenskih procesa. Znači, voće, povrće, orašasti plodovi isto izvanredni. Znači,
Zaboravio sam spomenuti pomoranđu. Pomoranđa ima glutation, jednu aminokiselinu koja je izvanredna i koja deluje protiv virusa. Znači, imamo mi tu dosta stvari kojima se možemo boriti bez uzimanja nekih dodataka ishrani. Ali, s obzirom da u hrani nemamo sada dovoljno varovo vreme... Htjela da vas pitam, u kojoj situaciji treba da krenemo da koristimo suplemente? Sada se najčešće spominju vitamin D, ali vi ćete nam objasniti za vitamin D. Vitamin D nije samo vitamin, to je hormon, je li tako? Tako je. Znači, pored toga, posebno sada u ovo vreme i zimi, kada nemamo dovoljno sunčeve svetlosti, možemo uzimati doze vitamina D. Tačno je, znači, vitamin D, zove se vitamin, na početku je tako nazvan i to je ostalo ime, inače on je hormon zato što se sintetiše ispod kože, pa se skladište u jetri, a bubrezi ga aktiviraju. Dakle, on je hormon, i to taj steroidni hormon, koji ima veliku ulogu u našem organizmu, ali ovo što je najvažnije sada da kažemo, a to je znači da deluje na jačanje imuniteta, imunog sistema. Znači, vitamin D uzimati, ali voditi računa i kod onih osoba koje ne bi smjele da uzmaju vitamin D, posebno u nekim većim koncentracijama, a to su osobe koje imaju sarkoidozu, neke probleme sa plućima, zatim osobe koje uzimaju diuretike, osobe koje uzimaju kalcijum zajedno. Znači, kalcijum i vitamin D po pravilu ne bi trebali da se uzmaju zajedno, jer može se podići nivo kalcijuma. Znači, zatim osobe koje imaju kamenje u bubrezima, isto tako ne bi trebalo da se uzima da uzimaju veće koncentracije vitamina D i u tom slučaju znači, treba uzimati od 1.500 do 2.000 internacijskih jedinica u prevenciji, uvek sa uljem, jer se vitamin D razlaže u uljima i otud je dobro uljeno. Koliko je važna pravilna kombinacija ishrane i suplemenata? Pa na koji način se suplementi u stvari najbolje apsorbuju u naš organizam? Da li da se uzimaju uz hranu? Da li da se uzimaju ujutru, posle podne, uveče? Kada je najbolje? Tako je. Kad je u pitanju vitamin D, najbolje ga uzimati negde popodne. Ako ga uzimamo ujutru, onda imamo naše, da kažemo, hormone, kao što su kortizol, adrenalin i tako dalje, koji se ne slažu dobro sa vitaminom D i smanjuje se ta aktivnost i apsorpcija vitamina D. Isto tako, ako bi ga uzeli uveče, onda vitamini i minerali troše prilično dosta energije za svoje apsorbovanje i za svoju ugradnju i otud štedimo energiju noću za druge stvari, za oporavak organizma. Znači, nije dobro ni uveče ga uzimati. Najbolje ga uzimati toku dana, negde popodne, uz obrok ili uz kašiku, kažem, dobrog ulja, ne rafinisanog, nego nerafinisanog ulja. Ono što je još važno za imunni sistem, to je vežba. Vi vežbate i u ovim godinama, šetate, jel tako, svaki dan, dakle, fizička aktivnost. I samo još za kraj da nam kažete koliko je genetika važna za podizanje imuniteta. I imamo zaista malo vremena, a toliko stvari još bih želela da vas pitam. I san je isto jako važan za naš imunni sistem, je li tako? Tako je. Pored vitamina D trebalo bi uzimati određene doze cinka, ali pošto nemamo vremena puno da kažemo, treba ga uzimati u određenim koncentracijama po preporuci recimo lekara ili farmaceuta, a što se tiče drugih stvari koje su bitne za održavanje imunog sistema je zapravo fizička aktivnost, jer fizička aktivnost, umerena fizička, ne pretarana, podiže nivo ovih interleukina, posebno 6, koji jačaju naše makrofage, povećavaju njegovu koncentraciju i deluju u borbi protiv virusa. Ali, pored toga, znači, pored fizičke aktivnosti, moramo imati i dobar san. Ako ne spavamo dovoljno, onda će aktivnost naših imunih ćelija biti smanjena, posebno u vreme između 11 i 3 sata noći. Tada imamo te limfocite koji su aktivni, koji napadaju viruse. Mi imamo, pored tih imunih ćelija, imamo i na našim hromozomima, imamo recimo CEM15 na 22. hromozomu, antivirusni gen koji se bori protiv virusa. Znači, sve to moramo da uključimo. Zatim, na 17. hromozomu TP53, također antitumorski gen koji se bori protiv svih tih neprijateljskih snaga. Znači, moramo sve upotrebiti da se izađemo na kraj u borbi sa virusima, bakterijama i svim onim što nas napada. Dakle, to je... Svi zainteresovani mogu da kupe i vašu knjigu Kako telo dobija i gubi energiju. Ovo nije jedina knjiga koju ste napisali. Nije, tako je. Napisali ste ih nekoliko. Hvala vam puno. Vidjet ćemo se u najskorije vreme ponovo. Ima toliko stvari koje još nismo ispričali, a malo nam je vremena. Sljedeći put obećavam vam da ćemo vam posvetiti malo više vremena i zaista ovo je tema o kojoj
treba da razgovaramo da bismo uputili sve naše gledaoce. Sledeći put ćemo razgovarati malo i o aspirinu i o svim lekovima koji su neophodni u ovoj situaciji da se uzimaju, pa ćete nam objasniti ko sme i kako sme da uzima aspirin. Hvala vam puno. Tako je, hvala vam puno. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje, gledamo jedan prilog i očekuje nas sledeća gošća. Ostanite sa nama do samog kraja.